E, ljudi, sad malo menjamo putanju, ploču. Gordan Kičić smo prvi put moj gost. Gordan je dobro mi došao, ili Kile, kako već lagu. Bolje te našao, ali ja mislim da sam ti ja, evo, ja sam puno razmišljao, pošto nikad nisam bio kod tebe u emisiji, ja mislim da sam ja bio tvoj prvi gost u tvoj prvoj emisiji koju si radio. Kako, brate, Mir? Se sećaš toga? Ne. Molim te, podsjeti me. To je bilo davnih dana, početkom 2000-ih, čini mi se. Dobro. Ja mislim da mogu da kažem ko je bio sponsor te emisije. Po slobodno, bilo 2000. Ja mislim da je bio Jack Daniels. Jackiranje, jeste, brate, na Pinku. Bravo, da! Brate, ja sam potpuno zaboravio, sam mi to radili. To sam bio u prvoj tvojoj emisiji. Da, ti si bio prvi. Ti si me zvao, pošto smo se znali od ranije, amatori ga otvaram neku emisiju, ovo ono, počinjem, jer rekao, naravno, amatori. Jeste, jeste. To je bila dobra priča, to je Jack Daniels bio sponzor. Sve se je bilo džekiranje i bilo je 13 do 15 ozbiljnih muškaraca, frajera, tako da... Evo, tako da se setio danas. Da, brate, kakav vremeplov. Ej, moram da te pohvalim, film Realna priča, ti si tu sve. Jeste, tako se... Čekaj, zašto to uradio? Zato što ti je bilo jeftinije ili lakše? Ti si i producent, i reditelj, i glavni glumac. Jeste. Pa znaš šta, zanimljivo je to sve. Taj scenarij je dosta dugo čamio kod mene. Nisam znao šta da radim s njim. Nudio sam raznim nekim rediteljima. Oni su to videli na neki drugi način. I onda moja producentkinja Snežana je rekla, kaže, zašto ti to ne bi režirao? Pošto ti već vidiš kako to treba da izgleda. Ja sam razmišljao, pa kao, možda hoću, možda neću. Onda Miladin Čoleković, direktor fotografije, isto me podržao u tome. I onda sam naišao na svog pisca ovog scenarija koji se zove Vlada Simić, i dalje se zove, trenutno u Makedoniji, na radu u inostranstvu. I nazvojice smo sebi zadali rok da ako uspemo nešto da uradimo sa scenarijom, da ćemo uzeti da ga snimamo. I radili smo jedno, sad sigurno 3 godine, zato što nismo radili intenzivno, više smo se družili, sprijateljili smo se i iz tog našeg druženja nastao ovaj scenario. Zatim nam se pridružio i Marko Manojlović. I onda smo napravili taj scenario i to je to. Ljudi, film Realna priča, ja sam ga odgledao sinoć i mogu vam reći iskreno. Ja retko kad, znate, ja strujem, stvarno budem iskren u većini stvari koje govorim, ali ovo je stvarno jako dobar film. Ja sam se u par navrata iskreno smeo i posle mi je bilo iskreno tužno. Jer negde, ja ti potpuno verujem, zato što negde si preneo otprilike tu priču čoveka koji je umetnik, koji je glumac, koji se bori u današnje vreme, koji mora da radi, koji je kakve gluposti bi preživao, očuvati brak. I mislim da je negde poruka ovog filma očuvati brak po svaku cenu. Po svaku cenu, jer inače, vidiš, raziđeš se ipak lako. Lako se ljudi rastanu, ali u stvari šta je to što je najvažnije? To je, ja mislim, u današnje vreme porodice. I ako u današnje vreme uspemo na neki način da istrajemo u tome, mi smo ozbiljni pobednici. Moram da imamo neke inserte. Jeste, ja sam se u par navrata najiskrenije baš onako smeo od srca, jer ima poziv... Evo, naprijem ova. Ne smeš da menjaš intonaciju. Ti si mašina. Ti bih treba da glumiš, ali nikog ne zanima tvoja gluma. Ti si mašina. Kakva mašina kod Šekspira? Si ti normalan? Pogledaj što ja ličim, pogledaj što liči moj kolega. Ne, meni je okej, majke. Izvini, možeš samo da me podsjetiš, ko je od nas dvojice reditelj? Pošto mi se čini da smo to zaboravili. Boli mi dupe ko je reditelj. Ovo je najgluplja predstava koju sam učestvovao u životu. Šta ti znaš o pozorištu? Ja, ispustim. Aj, spustim. Spustim. Sve što ti kažem. Spustim! Spusti me! Slušaj, Degenu jedan, serem ti si na režiju i na koncept. To što ti radiš u ovom pozorištu dovoljno govori o tome koliko ovo pozorište otišlo u kurac. Jebi se! Možeš da ko mi skine? Skinite me s ovoga! To je to, nema to. Momci, devojke, uživajte. Ćao. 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 Ja sam Veljko. Aja, drago mi. Aja. Gde ste vas da je, a? Jeli? Kako ste? Ona je Aja, jeli? Ovo je Sofija. Sofija, Aja, Sofija. Ovo je Sofija, Anima. A, ludi, ovo je. Što je, ovo je skule. Ali majke, gledam se ga da ćeš baš tako odako se ga pojela. Ja tebe znam iz pozorišta. Stvarno? Da. Šta si gledala? Galeba, od Čehova. Pa to je bilo davno, 3-4 godine.
Pa da, da, ja sam išla sa školom organizovano, kao sa gimnazijom. Super. Sad, koliko su ovo sve re, dobra ekipa, Nebojša Ilić, Vojin Četković, Nina Janković. Ovaj, koliko je sad to stvarno što se stvarno dešavalo iza, kroz taj glumački život, dobro, malo ste naravno filovali. Ja moram da napomenem, ovo je zabrati pažnju na njegovo snimanje reklame za Baki Lux. Ne, Baka Lux. To je izmišljeni ovaj brand koji smo Vlada Simić i ja smislili, pošto on između ostalog i pisac reklama, tako da ima puno iskustva. Ne, ono stvarno dela je kao prava reklama. I razmišljali smo kada smo teli da promovišemo film, hteli smo da napravimo lažnu, mislim, prosto samo da pustimo reklamu za Baka Lux, da napravimo opštu pometnju, ko je taj trgovinski lanac, da sam ja ovaj, u toj reklami. Tako da je to strašno sve smiješno. Ne, ljudi, stvarno fantastični moment ima u filmu, ja ne bih sada pričao, vidjet ćemo, jer ima još neki insert, ajde da pustim pa da ovaj, mogu da komentarišem, jer imamo ili nemamo, samo da znam, evo ga. Aha, evo ga. Ali mene niste slušali do sada? Ili je ovo samo formalnost, ne razumem? Ede, smirite se, samo polako. Ja sam potpuno miran. Zašto ste nervozni toliko? Pa ne, uopšte nisam nervozan. Samo izgleda kao da ste već doneli vašu odluku. Gospodine, vi imate problem. Ja mislim da bi trebalo da porazgovarate sa vašom suprugom i da njoj i detetu pružite malo više podrške, a manje da glumite. To možda može da prođe u pozorištu i u reklamama, ali ovde ne. Gospođo, nemam ja problem. Ili super. Da. Vi imate problem. Svi vi imate problem sa mnom. Socijalni radnik koja je žena će naravno dati preporuku da dete pripada majici zato što je žena. Sudija koja je takođe žena će presuditi u korist majke zato što je žena. A oca koji jebe. On ispunio svoju biološku dužnost, on je parazit i on može da crkne. Je li mene neko nešto pitao? Ne. I šta sad treba da radim? Treba da izađem na ulicu, da se polijem benzinom, da se zapalim i da umrem. Da bi dokazao da sam ja čovek! I imam neka osjećanja! Možete se saberete malo? Jel možeš ti da se sabereš kada otvoriš frižider? Marš napolje. Marš! Ovo je to. Znači... To je Veljko Radisavljević, to je taj lik. Koliko ti imaš realno veze s Veljkom? Mislim, ja mislim da ti generalno nisi glumio tri četvrtina ovoj. Pa ne, gledaj ovako. Pošto, kažem ti, od početka smo ga mi baš darili negde, onda smo mogli da prilagođavamo scene nekom senzibilitetu koji ja imam kao glumac. I nekako, čini mi se da smo uspeli u tome. A naročito kad, pošto sam režirao celu stvar, morali smo nekako taj prelaz iz komedije, pošto jeste film. Jeste, film je... Ne, ljudi, ozbiljno, mislim, izvini, ali meni je ovo, da kažeš, tragi komedija i zapravo ovo je realna priča, da je kako se zove. Jer ovdje ćete u ovom filmu imati sva osjećanja. Smejete se veći deo filma, u par trenutaka mi je baš tužno i na kraju nekako realna slika svega toga je da su sva osjećanja pomešana. Jest. I meni je to nekako najveći uspeh, jer kod nas takvi filmovi nisu skoro pravljeni. U stvari, ovo je film za celu porodicu na neki način. Ti možeš to da gledaš i... Još jednu stvar rekao, obavezno pogledaj film. Kako žene gledaju na ovaj film? Evo, ja sam gledao sa ženom i ona kaže, vidiš kako je bolje kad se ljudi raziđu i svi su srećeni. Ozbiljno. Da, mislim, gledajući uopšte, jer ona mislila da se Nina muči s tobom. Ja kažem, nije, poenta je da koliko god je teško da... Da treba da se nastavi. Da. Mislim, ne znaš kako, ja sam, ovde smo stavili se u perspektivu da ako se ljudi raziđu, da nije kraj sveta. To da, svakako. I da kao ako ljudi zaista ne mogu da izađu na kraj sa problemima, jer imamo dete koje trpi, je li tako? Da. I onda bolje da se raziđu. Ali ovo je dosta i muš, iz muške perspektive filma. Ovo je muški film, pazi. Dobro, ovde... jeste, ti si stvarno skinuo nas muškarce koji izbjegavaju bilo kakav ozbiljan razgovor. Jel tako? Da, mislim, ono, sve te žele dođi kući da razgovaram, ti sediš u kolima, lažeš da si na probi. Da, sam i da na probi, ona guvati da sedi ispred. Da. Razumeš? Tako da mislim da ovaj, publika će ovaj, imati plemenito osjećenja, osim što će se smejati junacima, a možda će razmisliti... Ne, ima par stvarno fen, znači, momenata da baš ono je, ne možeš da veraš šta gledaš i koliko je smešno. Znači, bez ezelje. I tako da... Ovaj... I sam kraj koji te pocepa, ali neću da otkrije, pošto obično kažem kraj filma, pa budi glupo. Nemoj. Ovaj film je još u bioskopima, tako da apsolutno... Hoćemo deliti neku kartu? Apsolutno, jeste. Koliko delimo? Pa evo ti reci, ja mogu ja delim celu salu. Ne, pa čekaj, stani, ne. 5 puta po 2.
Na kom Instagramu će, na mom Instagram profilu? Na vašem Instagram profilu, realna priča. Jo. Tako je. Dobro, realna priča. Sad idite tamo pet puta dve karte, pogledajte dok je još u bioskopu, dok se vrti ova priča, jer stvarno je nešto što vredi pogledati. I stvarno, mislim, ono, retko, volim za domaći film, ali ovo je nešto što sam pogledao u dahu i onako, stvarno je bilo jako dobro. Pa da. E, idemo dalje. Ovaj, mi smo se dotakli mnogih tema. Dakle, ljudi, realna priča, film obavezno, pogledajte, jer vredi. A sada ćemo se podsjetiti, pa evo, izabrao si svoju omiljenu ulogu, što normalno da je Veljko. Jeste, ali si igrao u raznim filmu. Koliko si filmova igrao uopšte? Vodiš evidenciju? Ima na IMDb-u. Sad u ovim intervjuima kojima sam radio, pojavila se neka cifra od 35 filmova. 35 filmova, brate. Mada, ne treba verovati. Ne treba verovati. Tako je. Posle filma realna priča, šta još dalje radiš, planiraš? Pa, znaš kako. Jel putuješ sad svoj film malo negdje? Jeste, išli smo po Srbiji, sad za vikend idem u Austriju, pa onda u Beč, pa onda u Cirih, pa onda ćemo imati sredinom meseca premijeru u Crnoj Gori. Film vide ono od Kanade preko, ne znam, Amerike, Švedske, ide po evropskim gradovima za naš narod da nas gledaju širom Evrope, zato što naš svet onako iskreno jedva čeka da dođe nešto iz naših predela tamo kod njih, tako da mi dolazimo. I to je to. Mislim da ću, nadam se da ću se malo odmoriti nakon svega ovoga, jer je bio baš intenzivan period, moram da ti priznam. Ali super prošlo, mislim, ja sam stvarno srećan i... Evo, ja ću još jedan put zaista reći, jako dobar film, treba pogledati, nosi ozbiljnu poruku i smejat ćete se, a možda i zaplakati do samog kraja. Znači, sve što je naš život na ovim prostorima čini i nudi, vidjet ćete u ovom filmu, realna priča. Hvala ti. Tako da, idite, nabavite pet puta dve karte, jer, eto, kad se već ludi prilika... Hvala, bio je to Gordan Kličić. Realna priča u bioskopima, pogledajte. Mi se vidimo za 7 dana. Laku noć, prijatno. Meni treba jak muškarac. Da fazona vrhovni je vođa Amidžina, dobro ste se navikli, nema mesta panici, neka rade svi daljinci, utorkom su praznici i New York i jajinci. Yeah.